Na redu su dva Ivana, pozivam prvog Ivana Ćosića koji će vam pričati o tome kako napraviti brend koji praktično nema konkurenciju. Izvolite. Hvala Peđa. Pointer. Dobar dan svima, divno je videti punu salu, mada je bilo super i sinoć kad smo sve ovo pripremali za vas danas. Želim da pričam o jednom domenu brendinga koji je veoma bitan u samom osmišljavanju web projekata, startupa, internet prezentacija. Moje ime je Ivan Ćosić, ko me ne zna, osnivač sam i vlasnik marketing kreativne agencije Plain & Hill. Jedan sam od osnivača administratora Design Zone. Učestvujem na velikom broju različitih konferencija i predavanja. U poslednje vreme volim da se predstavljam kao čovjek od ideja. Ideja koju ću vam predstaviti danas počinje od jedne priče o brendingu. Ovaj čovjek ovde je zaslužan za jednu od najboljih priča koju ja znam o brendingu, a zaslužen je za još jednu stvar, a to je ovaj glanc koji vidite na mojoj glavi. Čovjek koji je radio kao mladić u prodavnici i bio inspirisan time što kada se proda piće, čovjek koji konzumira to piće, čep uzme i baci. Njegova ideja je bila i prosto dobro vreme svog života je proveo u tome da pronađe proizvod, tada naravno nije ni znao čime će se baviti, da pronađe proizvod koji će biti jeftin, koji će svaka osoba koju će ljudi koristiti na dnevnom nivou, koja će biti jeftina, koja će se koristiti i posle upotrebe baciti. Tako smo dobili, ovako izgledao prvi izmenjivi brijač. I ono što smo takođe dobili smo jedan od prvih proizvoda koji su postali imenica sami za sebe. Tako da danas često kažemo žilet umesto što kažemo brijač. I zato želim da vam ispričam iz jednog drugog domena, a to je brijači su postojali u vreme kada je žilet napravio prvi izmenjivi brijač. Ali šta je on napravio? On je umjesto onih starih brijača koji su se oštrili na onim velikim kožnim površinama, napravio izmenjivi brijač koji je jeftin, koji se lako koristi i koji je jeftin. Kada pričamo o pozicioniranju brenda, brend može da bude nešto od ove tri stvari. I naravno svako želi da bude lider. Ili da bude lider, ili da bude monopolista. Kada ste izazivač, to često košta jako puno. I jako je teško biti izazivač na nekim tržištima koji su izuzetno zasićena i onda treba stvarno da se potrudite veoma, veoma mnogo da biste uspeli da na bilo koji način dođete do nivoa lidera na tom određenom tržištu. I naravno, postoje oni neki mali brendovi koji su prosto zadovoljni da budu pratioci. Koji su zadovoljni da budu pratioci i koji su zadovoljni da svo neko vreme prosto nastupa na tržištu, budu pratioci. Međutim, kako da automatski budete lider? Možete automatski postati lider tako što ćete kreirati kategoriju u kojoj ste lider. Ne morate da budete u kategoriji u kojoj već postoji lider. I vidjet ćete da sa malo razmišljanja i sa malo dobrog pozicioniranja, a to je veoma bitno na internetu, vi možete blago okrenuti, postaviti, izmisliti novu podkategoriju, to može da bude ili podkategorija ili velika kategorija, i osmisliti, evo jedan primjer. Burek konkretno, ne mislim konkretno na Ivana, nego mislim na zajednicu koju je on kreirao, je najveća online zajednica u regionu. Prosto, jako je teško biti lider u tom domenu i pokušati da izazovete Burek. Sa druge strane, postoji jako mnogo drugih zajednica u regionu koje ne mogu da budu velike kao Burek, ali mogu da osmisle neke svoje, da kažemo, niše, odnosno podkategorije u kojima mogu biti lider. Tako isto i vi. Uzmite, na primjer, sada je trenutno aktuelan čuveni rat pizza dostavljača u Beogradu.
koji se takmiče da vam što brže i što jeftinije dostave picu. I oni se, na primjer, takmiče po tome koji je najbrži, koji su najukusniji, što je uslovna kategorija, i konačno koji su najjeftiniji. I to su različiti načini kako se oni međusobno bore. Međutim, nijedan nije rekao, e pa ajde, ako su oni brzi i jeftini, hajde da napravimo sporu i super ukusnu picu koja je vrhunskog kvaliteta. I naravno, postoje takva mesta. Postoje takva mesta, ali se dosta, dosta teško probijaju, zato što ovi, naravno, ovi zaposednu prosto celo tržište, ali vremenom se pojavljuju takve neke kompanije koje, kada dobro osmisle dijagram u koje će pokazati neke ekstreme gde je određeni brend dominantan, prosto nađite, onda možete naći kvadrant gde treba vaš brend da se nalazi, u kojoj određenoj kategoriji. Tako da, na primjer, evo, recimo, ovo je na primjeru dostavljača pice, ali isto tako, recimo, odmor. Da li želite tople krajeve, da li želite hladne krajeve, da li želite da bude to jeftin odmor, da li to želite da bude skup odmor. Prosto nađite za određeni brend koji osmišljavate, nađite kategoriju u kojoj možete postati lider. I onda je mnogo lakše da definišete i onda mnogo lakše možete i objasniti svojim korisnicima kako, čemu vi služite i u kojem domenu ste lider. Na konkretnim primjerima iz mog rada, evo konkretno da vam pokažem, ovo je online zajednica koja se zove Stepa RS. Kada smo supruga i ja kupovali stan u naselju Stepa, par meseci pre toga pokrenuli smo jedan forum na kome, koji je bio namenjen za druženje komšija. Međutim, ovo nije prvo mesto gde se pričalo o Stepi. Prvo mesto gde se pričalo o Stepi je trenutno tržišni lider, da kažemo lider u domenu online zajednica koji se bavi samo građevinarstvom. I tamo je bila prva tema o Stepi. Ta tema je tada bila na, recimo, 170 strana. I ta tema je bila namenjena izgradnjom Stepe. I onda, prosto čitajući tu temu sa još par ljudi, zapitao sam se, što ne bismo napravili mesto za online druženje, jer sutra će biti potrebno da se priča o dnevnim aktivnostima, o otvaranjima prodavnica, o raznim nekim stvarima koje nisu prosto tema za sam forum koji se bavi građevinarstvom. Napravili smo mesto za druženje komšije, to je trenutno najaktivnije prosto mesto gde se druže komšije i gde međusobno razmenjuju informacije, do tog nivoa da imamo preko 200-300 hiljada page view-a na mesečnom nivou. Ovo je, mnogo ste pominjali, crowdfunding u prvom bloku. Ovo je crowdfunding za nezavisne medije, projekat na kome smo radili prošle godine. Prosto, tražili smo da napravimo mesto koje će biti ekskluzivno mesto za postavljanje crowdfunding projekata koji su namenjeni nezavisnom novinarstvu. Zašto? Zato što je tržišni lider u crowdfundingu Kickstarter postao suviše neozbiljno mesto i suviše preobimno mesto da bi se određeni projekti istakli. Na ovom našem portalu smo imali projekte kao što su dokumentovanje istorijata i posledica bombardovanja u Vijetnamu do situacije iz Nikaragve i različitih nekih nezavisnih medija iz Argentine i slično. Tako da, uspeli smo da se izborimo, da kažemo, sa Kickstarterom, sa tržišnim liderom u domenu crowdfundinga tako što smo napravili ekskluzivan crowdfunding portal samo za određenu jednu oblast, a onda smo imali, naravno, još veoma laku i kampanju da možemo da se reklamiramo, da li želite da se takmičite sa ljudima koji na Kickstarter postavljaju pitu od krompira, jer to je bio jedan od najpopularnijih projekata u tom trenutku, kada je čovjek rekao, ja hoću da napravim pitu od krompira, dajte mi $100. Tako da, veoma je jednostavno da brendirate i da reklamirate svoje projekte u trenutku kada definišete u kojoj kategoriji želite da budete lider. Ovo je najnoviji projekat, društvena odgovornost. To je medijski projekat. U pitanju medijski projekat ima toliko medija, ali ne postoji mediji koji samo i osnovno se bavi projektima iz domena društvene odgovornosti. Shvatili smo da postoji prostor za tako nešto i danas ga koriste veoma mnogo
ozbiljnih ljudi koji se bave društvenim komunikacijama u ozbiljnim kompanijama se bave time. Tako da ono što je bitno jeste da osmislite kategoriju, pronađite prostor, pronađite nišu u kojoj želite da budete lider, pronađite gde je ta neka rupa na tržištu koja postoji i onda vam neće uopšte biti teško da brendirate svoj internet projekat. Pronađite to nešto i u tome budite najbolji i verujte mi, imat ćete mnogo uspeha u tome. I naravno da se vratimo na ono sa početka, pazite da ne preterate u tome jer može da vam se desi ovako nešto. Ovo je jedan od zahteva koji sam dobio. Iz Googla mi to na Wikipediji. Google je postao sinonim za pretragu. Hanzaplast je postao sinonim za za Hanzaplast. Ali onda imate problem kada vam prosto... Koje još primjere znate? Frižider. Evo ga. Kalkulator. Džakuzi. Ne znam da je kalkulator. Džakuzi. Gidore. I konačno, žilet ima puno, puno primjera. Problem je... Jeep. Problem, molim? Jeep. Jeep je fenomenalan primjer. Čak i Chevrolet krenuo u ozbiljnu kampanju da... Da beš Chevrolet? Chrysler. Chrysler je krenuo... Fiat. Sad je sve to zajedno. Oni su krenuli u ozbiljnu kampanju zato što... da odbrane reč Jeep. Tako da... To je to od mene. Mogli smo pričati i o bojama i o logotipima, ali to je više za onako za kratka pitanja. Želeo sam ovo da vam ispričam zato što je stvarno bitno u domenu postavljanja inicijalno internet prezentacije, internet projekata, različitih startupa. Pronađite tu jednu finesu u čemu ste vi različiti od drugih, generišite tu svoju kategoriju i onda će vam biti veoma, veoma lako da se dalje brendirate. Hvala.